neki su govorili da je najskuplja reč Kosovo, a najskuplja opoziciona reč poslednjih meseci postala je bojkot. Prvo su se podelili na one koji su za bojkot i oni koji su protiv bojkota, a u poslednje vreme podelili su se i oni koji su za bojkot, na one koji su za bojkot na nacionalnom nivou i na one koji nisu za bojkot na lokalnom nivou. Optužbe ko radi za Vučića pršte, a opozicione igre prestola se zakuktavaju. Hoće li bojkot propasti pre nego što je i počeo ili će uspeti? I da li treba bojkotovati i lokalne izbore? Na ova pitanja večeras odgovaraju gospodin Dragan Stojadinović iz Narodne stranke i Saveza za Srbiju iz Niša. Dobro veče. Dobro veče. Potpredsednik Nove stranke Ivan Jovanović. Dobro veče, hvala na pozivu. I Milan Šević, predstavnik Udruženja građana Niš, grad koji volim. Dobro veče. Počet ćemo od vas, gospodine Stojadinoviću. Vaša koalicija je tvrdo za bojkot. Postoje neke podele oko lokalnih izbora, pa možete li reći i obrazložiti zašto bojkotujete lokalne izbore? Pre svega, mi ne bojkotujemo samo izbore. Mi bojkotujemo ovo ludilo u kome živimo. Dakle, ludilo gde vladajuća koalicija protestuje primera radi protiv slobodnih medija. Zatim, Narodna stranka pokuša da organizuje skup podrške i sve institucije u gradu budu zatvorene za nas, uključujući mesne kancelarije. Dakle, naš bojkot je bojkot čitavog sistema, ne samo izbora. I sa te strane praviti razliku, kako reče Sanda Rašković Ivić, ne možete da budete malo trudni. Ili ste trudni, ili niste trudni. Dakle, ili bojkotujete svuda, zato što su generalno uslovi loši, zato što zaista živimo u jednom ludilu, ili ako postoje parcijalne želje da se izađe, onda to zaista nije principijalno. I vi ste rekli da postoje podele. Ja ne bih rekao da u pravom smislu postoje podele, postoje određeni pojedinci koji razmišljaju da bi možda bilo zgodno da se izađe na lokalu. Ali to nas vodi do jedne druge dileme. Zašto se mi zapravo bavimo politikom? Ako se bavimo politikom da uđemo u gradsku skupštinu i da imamo plate, apanaže, dnevnice, onda sa te strane gledano... Ali samo tako možete doći na vlast. Zapravo ne. Zapravo ne. Naredni izbori će biti izbori gde će se glasati za i protiv legitimiteta Vučiću i njegovom sistemu. A njegov sistem je takav da onemogućava promenu režima, promenu vlasti. Dakle, jedini način da dođe do promene vlasti zapravo jeste bojkot koji će izboriti i ove pristojne uslove za izlazak na izbore, posle čega je moguće da dođe na vlast. Dakle, bojkot nije cilj. Bojkot je sredstvo da dobijemo uslove na osnovu kojih možemo da dobijemo izbore. Da, gospodine Jovanoviću, kako vama izgleda ovo objašnjenje? Vi ste iz stranke koja će 99% izaći na izbore. Zašto, da li izlazite i na lokalne i na nacionalne izbore i zašto vi niste za bojkot? Verovatno znate da će konačnu odluku o eventualnom izlasku na izbore Nova stranka doneti na dan raspisivanja izbora, zapravo 24 časa ili 48 sati. Da, nakon, sve izjave govore u prilog tome da će izaći. Pa sad, ovako, konferencija je, da kažem, najviši stranački organ i odluka jednostavno mora biti doneta na konferenciji i ja mogu da vam iznesem svoj stav. Dakle, ja lično ne podržavam ideju bojkota. Smatram da je ona po prirodi pasivna. Dakle, i sama kampanja bojkota je jako, jako ozbiljna, na kraju krajeva jako skupa. Ja lično nemam dilemu oko toga na koji način bi trebalo da se borimo protiv ovog režima, jer sam na neki način vaspitavan od strane Nišliki i Nišlija u drugoj polovini 90. godina i svako ko je ozbiljan politički strateg bi trebalo u tom smeru i da razmišlja. Ja sam lično očekivao da mi svi zajedno vodimo
jednu ozbiljnu kampanju za, za ove izbore, gde će doći svi ti lideri opozicionih stranaka u Niš, kada bi nam rekli oni ljudi, moramo da oslobodimo Niš, dakle da motivišemo jedni drugi, jer su realne šanse da mi u Nišu svi zajedno postignemo jedan zaista dobar rezultat. A šta to znači, možemo i o tome ako da, želite kasnije da diskutujemo. Kažete samo da je kampanja za bojkot skupa, ali nije li skupa i za sam izlazak na izbore? Ovako da kažemo, jedno jedinstvo koje bi nas teralo da idemo napred, dakle taj jedan polet energija koji ide ka pobedi, kao konačnom motivu, je dosta realnija od varijante da malte ne ubeđujemo ljude da ne iskorače na biračka mesta. Ima tu sad jedna strana tog bojkota koja po meni zapravo dosta opasna, to je što se samim bojkotom pokazuje građanima da je moguće da neko, bilo ko, u ovom slučaju Aleksandar Vučić, uzurpira biračka mesta na dan izbora. Dakle, šalje se jedna poruka da je to moguće, a naše delovanje političko bi trebalo da ide u smeru da tako nešto ne bude nikada moguće, pa i sada za ove predstojeće izbore. Dobro, gospodine Ševiću, vi ste iz udruženja Niš grad koji volim, to je jedno novo udruženje. Pa eto, da upoznam malo gledoce sa... Da, i koliko sam video, vi naginjete ka izlasku na izbore, planirate da izađete na lokalne izbore. Može odgovor na to i da razrešimo samo jednu, bilo je različitih priča u javnosti da ste vi član nekih drugih opozicionih stranaka ili neke stranke, možete to da odgovorite, da li ste član? Prvo da odgovorim na to pitanje, ja trenutno nisam član ni jedne stranke. Smatrao sam da možda ako se politički angažujem prvi put za svojih 40 i nešto godina koliko imam, mogu da uradim nešto za svoj grad, jer mene isključivo interesuje, fokus mi je na lokalu. Prišao sam jednoj stranci koja je u Savezu za Srbiju. Onog trenutka kad sam ja video da ta stranka ne može da zadovolji moje neke prohteve, odnosno ne zastupa interes svih građana, pogotovo građana Niša, ja sam izašao iz te priče i rešio sam da pokrenem svoju grupu građana gde bi okupio ljude iz grada. Dobro, ta stranka je Stranka slobode i pravde. Da, Stranka slobode i pravde. Možete da predstavite vaše udruženje, ko čini vaše udruženje, i vidite ove optužbe da kogod se prijavi kao grupa građana da radi za Vučića. Ja sam video na vašoj stranici da ste vi jako protiv SNS-a. Kako vidite te optužbe, šta su vam planovi, ko čini udruženje? U celu priču me je u stvari uvuklo sve ono što, sva ona šteta koju SNS čini našem gradu i našim građanima ovde u Nišu. Ja nemam kome da se pravdam i kome da polažem račune protiv koga sam i za koga sam. Ja imam svoj stav, ljudi koji su sa mnom u grupi i koji pristupaju grupi imaju svoj stav. Taj stav je a priori protiv vlasti iz razloga koje su svima poznati. To je ogromna šteta koju je ova vlast nanela našem gradu i ono što je, i ako im damo još neki mandat, još neko vreme, mislim da ćemo izgubiti suštinu našeg grada, odnosno da naš grad neće biti ono što je nekad bio i izgubit će šansu da povrati bar deo onoga što je nekad bio. Vi ste definitivno odlučili da izađete na lokalni izbor? Mi smo, nas parlamentarni izbori Republika ne interesuje, niti mi imamo taj potencijal da možemo da izađemo na parlamentarne izbore. Nas interesuje lokal. Lokal je isključivo komunalna politika, znači život građana, kvalitet tog života i da naša odluka grupe građana je da izađe na ove izbore. Gospodine Stojadinoviću,
Malo pre gospodin Jovanović rekao da je u pitanju pasivan, da je bojkot pasivan otpor ili ne, i na to bi se nadovezao sa pitanjem koje mnogi postavljaju, a to je kako se meri uspeh bojkota. Drago mi je što ste to pitali. Hajde da počnemo sa ovim drugim, pa me posle podsjetite na prvo. Ja čvrsto verujem da je bojkot u velikoj meri već uspeo. Zato postoje dva vrlo jasna primjera. Prvi, sve relevantne opozicione stranke će bojkotovati naredne parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore. Kao rezultat toga, pod broj dva... Ali mnogi će i učestvovati. Kažem, relevantne parlamentarne stranke. Broj dva, dokaz svega toga, jeste smanjivanje cenzusa sa 5 na 3%. O čemu se radi? Ako vi u parlamentu imate samo naprednjake i socijaliste, na taj način ste ogolili diktaturu koja gura bukvalno ovaj režim Aleksandra Vučića u njegovu terminalnu fazu. Njemu je to jasno. I zbog toga je spustio cenzus na 3% da bi makar nekoga van te vladajuće garniture ubacio u parlament, odnosno u gradske skupštine, i pored toga on formira razne grupe građana, pravi razne koalicije, pa smo dobili Zvono, zatim Četku, pa Metlu, pa 21, pa Mišu Vacića. Primjera radi, evo, jedan samo pokazatelj. Čeda Jovanović, čija je stranka na zadnjim beogradskim izborima imala 0,2%, ima više prostora na medijima sa nacionalnom frekvencijom od bukvalno cele opozicije zajedno. I to je najbolji primjer tog političkog inženjeringa, gde političke organizacije koje, mogu da kažem otvoreno, rade za režim, imaju taj prostor, a opozicija taj prostor nema. Dobro, da li ste vi računali na to da će sve te stranke na kraju ući u parlament? Nije moguće toliko spustiti cenzus da bi razna Zvona, Četke i Metle mogli da uđu u parlament. Uz dužno poštovanje, dve su stranke koje pretenduju da pređu cenzus od 3%, govorimo o republičkom parlamentu, je li tako? To su Srpska radikalna stranka koja je na ivici cenzusa, tog novog, i koalicija Spas koju vodi Aleksandar Šapić. I ako mogu da samo dodam nešto, da se nadovežem na gospodina Jovanovića, on je pomenuo jedinstvo. To je jedna od stvari gde se slažemo. Mi trebamo da budemo jedinstveni, strašno je važno da budemo jedinstveni, i nas zapravo sporazum sa narodom obavezuje da budemo jedinstveni. Ali jedinstvo ne znači da ne radimo ništa dok se ne dogovorimo bukvalno oko svega. Jedinstvo znači da ipak se dogovorimo da oko ideje koja je dominantna u opoziciji. Aj, čekajte, u Savezu za Srbiju sada postoji sukob sa slučajem Šabac i Paraćin. Tako da na kraju krajeva ni vi niste bili jedinstveni u samom Savezu za Srbiju kad ste doneli odluku o bojkotu. Rukovodstva jesu. Ja zaista ne znam kakva situacija u Šapcu i Paraćinu. Ja mogu da zamislim da je određenim ljudima koji jesu na vlasti teško da odustanu od te vlasti. Međutim, pazite, ako ćemo biti realni, za svaku veliku ideju je potrebno podneti određenu žrtvu. Ja ću se složiti da je žrtva koju treba da podnesu gospoda Paunović i Zelenović najveća u kontekstu da oni jesu na vlasti i da mi je sa te strane psihološki najteže daju vlast. Ali objektivno, ideja Srbije, ideja onoga što je dobro za celu državu, je neuporedivo važnija od parcijalnog. Pazite, da li je naš cilj da prihvatimo mrvice sa Vučićevog stola time što ćemo prihvatiti jedan grad, dve ili tri opštine i veliki broj odborničkih mesta širom Srbije? Dobro, to nije razlog zbog čega se ja bavim politikom i nije razlog zbog čega se politikom bave ljudi u Narodnoj stranci. Evo, gospodin Jovanović se ne slaže sa ovime. Siguran sam. Dobro, inače se nas dvojica oko ovog pitanja ne slažemo, tako da njega to ne iznenađuje. Pa, ajde, ne znam, sad dotako me upričio kada je spomenuo mrvice, da to malo pojasnim. Dakle,
Vi morate da raspolažete nekim resursom kada, za borbu, kada govorimo o ovom Aleksandru Vučiću. Nailazim na komentare na društvenim mrežama gde je nekako se podsmevamo, zapravo oni koji se zalažu za bojkot, nedavno su bili održani izbori u Trgovištu. Trgovište, inače, kako sam ja uspio da vidim na Wikipediji, ima 1864 stanovnika za selo, 5000 opština. Verujem da sada i manje imaju, to je nakon popisa 2011. I onda se sedim ovako dosta velikim podspehom odnose prema tom, pokazujući listu, to je zapravo sliku liste na kojoj je jedina stranka koja je izašla na izbore SNS. Plašim se da se smejemo svojoj grubo, da kažem, jer nije mi namjera da nikog uvredim, na svoje gluposti, već svoje nepromišljenosti. Mi dozvoljavamo da na tim izborima koji slede, koji će se održati, oni su redovni, pravimo mesta za Aleksandra Vučića kada će on imati apsolutnu moć. Znate, koliko nje on brine o tome što mu se mi podsmevamo dok nas on proždire. Dakle, mi nismo njegova ciljna grupa. Njegova ciljna grupa su njegovi glasači, to možemo vidjeti i na ono, kada se bavimo onim problemama, kada smo se bavili problemama oko otuđenja aerodroma, kada je on zastao sa tom pričom samo zato što je primetio da je izazvao sumnju kod njegovih glasača, a ne zbog same opozicije. Pa je onda na neki način to ispeglo i uradio i ono što je namjeravao, to je da nam uzme ovaj aerodrom. Dobro, kako, isto pitanje, slično pitanje za vas, kako se meri opravdanost izlaska na izbore? Da. Koliko sam ja čuo od strane Saveza za Srbiju, to se ne meri. Dakle, to je ono, izvinite, pitali ste me izlaska, ja sam mislio za bojkot. Oni su rekli što se tiče bojkota da se to ne meri. Dakle, to je nemoguće. Dakle, da se ne meri neizlaznošću. Ja sad ne znam da li ste umeđu vremenu neko to mišljenje to promenili. Odgovorit ćeš mi kasnije da malo i meni to pojasniš. A što se tiče izlaska na izbore, ja sam malo pre rekao, dakle, ja bih lično bio zadovoljan ukoliko bi opozicija markirala određene opštine i gradove, i tu se ne slažem sa njim, da to bude Niš, da to budu u Beogradu, nisu gradski izbori, ali su opštinski, Beograd ima 17 opština, da to bude Niš, da to bude par opština u Beogradu i da uz Paraćin i Šabac mi steknemo neke uslove za dalju borbu protiv Aleksandra Vučića. Na ovaj način, bojkotovanjem izbora, mi ćemo zaista prepustiti Aleksandru Vučiću apsolutnu moć. I biće nam, to je kao da hranimo zlo, biće nam mnogo teže. Mi, ajde, ukoliko je sad neophodno da, mada nisam psihijatar, da malo pojasnimo lik i delo Aleksandra Vučića, ja ne znam, bojkotom se zapravo stvaraju uslovi da on pokaže svoje pravo lice. A svoje pravo lice on pokazuje samo u jednom delu Srbije, a to je u Kosovskoj Mitrovici. Dobro, postavlja se jedno pitanje, kako je Vučić postao mera svih stvari u Srbiji, pa se svi optužujete da li ko radi za Vučića, da li ne radi za Vučića, šta će Vučić uraditi, da li to njemu odgovara, da li to ne odgovara, da li se opozicija previše bavi sama sobom, evo možda za gospodina Ševića to pitanje, i da li ste vi možda razočarani u opoziciju pa ste krenuli drugim putem takozvanih građanskih pokreta, sa pokreta od ozdo? Pa gledajte, ovdje je napravljena jedna polarizacija društva. S jedne strane imamo stranke i Vučića, stranke okupljene oko SNS-a i koje podržavaju politiku Vučića. S druge strane imamo Savez za Srbiju koji je, ne znam iz kog razloga, sebi stavio monopol da se naziva opozicija. Po meni, oni nemaju pravo da se nazivaju jedinom pravom opozicijom. Između te dve grupe ne postoji ponuda na političkoj sceni koja bi privukla najveći broj glasača, najveći broj građana, a to je politika gde ljudi ne moraju da se opredeljuju za stranku i za određeni lik, već da se opredeljuju da se bore za bolji život i za jedan sistem u kome će svima da bude dobro.
Znači, da ne, nemamo, da ne budemo stavljeni ultimativni izbor. Znači, ili smo na ovoj ili na onoj strani. Mi trebamo da nađemo, mi trebamo da predstavljamo onu snagu gde ćemo svakom običnom čoveku da pomognemo da svojim delovanjem kao jedinka doprinese stvaranju jednog boljeg života i jednog boljeg društva. Eto, to je dobro, da li ćete imati kapacitet za, da li imate logistiku, članstvo i ono što se uvek postavlja pitanje kod ovakvih pokreta, ko finansira i kako će izgledati kampanja? I to je odlično pitanje. Što se tiče naše grupe građana, mi polako formiramo logistiku, uzeli smo prostorije, sad opremili smo prostorije i počinjemo intenzivno da se pripremamo za period koji dolazi, odnosno predizborni i kad se raspišu izbori za izbornu kampanju. Tako da, što se toga tiče, mi spremno dočekujemo raspisivanje izbora. Za sada nam je fokus na tome da motivišemo građane, da nam se priključuju, da vršimo mobilizaciju građanstva, da sva ona nezadovoljstva koja građani ispoljavaju i prema jednoj i prema drugoj strani koju sam naveo malo pre, mogu da iskažu preko naše grupe, odnosno nepoverenje koje imaju prema političarima koji su isluženi, koji imaju mrlje u svojim karijerama, mogu da kroz grupu građana i kroz isticanje svojih kandidata, mi u našoj grupi sve postižemo dogovorom, mi nemamo nikog, nijednog nalogodavca iz Beograda, nemamo, ne idemo nigde za svoje mišljenje, ne tražimo saglasnost za spravljanje koalicija, ne tražimo saglasnost za isticanje kandidata i na kraju krajeva ne tražimo saglasnost od nikoga da bismo se pojavili na sceni u emisijama kao da, što je ova. Jasno. Gospodine Stojadinoviću, negodujete na ovu konstataciju da niste jedina prava opozicija. Tvrdimo da jesmo, da to jeste, nije tačno. Postoje mnoge, možda ne toliko veliki broj, ali postoji izvesna broj stranaka koje nisu u Savezu za Srbiju, koje jesu prava opozicija. Najbolji primjer je Pokret slobodnih građana, koji je ideološki veoma daleko od mene, ali jeste prava opozicija. Dakle, nikada nismo tvrdili da je samo Savez za Srbiju jedina prava opozicija. Nismo rekli da ste tvrdili, nego da ste stavili monopol na to da ste vi jedina opcija. Pa nismo nikada rekli da smo jedina opcija. Rekli smo da je jedina opcija, ako želimo da srušimo ovaj režim, da se ide u bojkot, ali nismo rekli da je Savez za Srbiju jedina opcija, već stranke koje su prihvatile kao bojkot kao način rušenja ovog režima. Namećenje mišljenja je isto ono što i Vučić radi. Moram samo još jednu stvar da dodam koja je vrlo važna. Svi smo mi potpisnici sporazuma sa narodom. I tim sporazumom mi smo se obavezali da ćemo se boriti za fer i poštene izborne uslove. Ako pristanemo na ove postojeće izborne uslove, mi ćemo prekršiti sporazum sa narodom i time izdati poverenje ogromnog broja građana koji su s nama protestovali više od godinu dana. Tako da sa te strane mislim da mi nemamo pravo na tako nešto. Postavlja se jedno pitanje, mnogi kritičari Saveza za Srbiju kažu, a čak i predstavnici vlasti, da bojkotujete izbore zato što nemate podršku građana. Savez za Srbiju se nije nigde dokazao kao na izborima da ima veliku podršku, odnosno pitanje je da li je to tačno, a drugo je da li je utisak da čekate pad Vučića pa ćete kao najjača koalicija preuzeti vlast. Da li možete da dođete do 51% koji obezbeđuje 126 poslanika i smenu vlasti? Narodna stranka je već spremna za izbore, ako pričamo o lokalu, spremna je za lokalne izbore. Ovo je jedan deo, važan deo našeg lokalnog programa, izvolite. Da. Izvolite. Hvala. Mi imamo veoma ozbiljan program gde sistemski rešavamo ogroman broj problema koje građani imaju danas. K
krenimo od problema zagađenosti vazduha. Narodna stranka je prva dala jedno održivo rešenje januara prošle godine, koji je na prednjački režim prihvatio, ako se ne varam, septembra, novembra ove godine. Podsjetite me. Pa duga je priča, mislim, zaista imate u programu. Na kraju dana sve se svodi na financije, gasifikaciju objekata koji su državni i gradski, što košta, i naravno cene grejanja preko toplane koje će biti prihvatljivije. Sve to može da se reši novcem, a Narodna stranka ima ideju kako treba doći do tog novca, i to je bukvalno peta tačka, ne po važnosti, ali peta tačka, i mi smo već dali dva saopštenja vezano za tako nešto. Ono što je zanimljivo, da su naprednjaci, odnosno radna grupa grada Niša, dala saopštenje koje je bilo maltene identično saopštenju koje smo mi dali 10 meseci ranije. Ali dobro, to je samo jedna stvar. Mi smo spremni za izbore i smatramo da bi građani, pazite, da bi građani mogli da biraju. Oni moraju da znaju između čega biraju. Sada znaju sa jedne strane Aleksandra Vučića, nepogrešivog vođu, Srpsku naprednu stranku, ali ne znaju koje sa druge strane. Mi moramo da im objasnimo da postoji alternativa. Otvaranje medija, nama na konferenciji za štampu, dolazite vi, dolazi Danas. I to je sve. Narodna stranka u Nišu je verovatno najbolji primer situacije u medijima, ne samo u Nišu, nego u regionu. Mi postojimo kao stranka u Nišu 2,5 godine. Za 2,5 godine nama u prostorije stranke nije jednom ušla televizijska kamera. Naši predstavnici ni jednom nisu bili gosti ni na jednoj televiziji. Šta ako se to ne promeni u narednih ko zna koliko godina? Hoćete li bojkotovati svaki put? Pitali ste me, mislim da je gospodin Ševi, ne, mislim da je Ivan pitao, kako ćemo ceniti uspeh bojkota. Kada se budu po vremenskom intervalu koji će nam trebati do održavanja novih, siguran sam, vanrednih parlamentarnih i lokalnih izbora. Dakle, što se održe brže, to je očigledno rezultat bojkota bio bolji. A kažem, već imamo rezultate, učinjenice su sve relevantne stranke opozicione bojkotovali, odnosno bojkotuju, i činjenice da je Vučić kao reakciju smanjio cenzus i počeo da osniva razne koalicije sa Mišom Vacićem i sličnim osobama. Da, razne su, izvolite gospodine Ivanović. Da, ako imate neko... Razne su stranke i udruženja najavile izlazak na izbore. Ko će na kraju biti odgovoran ako fašisti i ekstremna desnica uđu u parlament? Pa, čini mi se da sam malo pre o tome govorio. Ukoliko se desi ovaj scenario o kome priča Dragan, da se nakon nekog perioda, nakon izbora, recimo za godinu dana, desi neki vanredni parlamentarni ili lokalni izbori, ja se plašim da mi nismo svesni kako će se i koliko će se Aleksandar Vučić promeniti za tih godinu dana, ukoliko mu se da apsolutna moć i apsolutna vlast. Dakle, taj Aleksandar Vučić ovdje, kakav je sada, i ta Srpska napredna stranka, a ja zaista kao građanin, s obzirom da nam javni tužilac Zagorka ne radi posao, ne radi po službenoj dužnosti, dakle ne pokreće tužbe za što je ona kao pravno lice odgovorna, da će se svašta nešto u međuvremenu izdešavati za 6 meseci nakon izbora, za godinu dana nakon izbora, i bit ćemo u mnogo, mnogo, mnogo težoj poziciji nego što smo sada, jer će nas gaziti, mislim, to je valjda svima jasno. Šta je vaš plan za lokala i za nacionalne izbore? S kime planirate da izađete na izbori? Ko su vaši partneri? Recimo, u Nišu ste imali akcije sa Niškom inicijativom. Da li su oni mogući partneri? Da. Mi smo u Nišu imali saradnju i sa Savezu za Srbiju, koja je nije bila, zapravo nije trajala onako u kontinuitetu sa nekim prekidima, da sada ne pričamo o tome.
razišli smo se onoga trenutka kada su oni svi proglasili bojkot. Nova stranka nije tada u toj nedelji ili u tom mesecu kada su sve članice Saveza za Srbiju proglasile bojkot i od tog trenutka je prestala saradnja Nove stranke i Saveza za Srbiju. Nismo dobijali pozive za sastanke. To je legitimno i ta saradnja se, da kažem, prikinula. Što se tiče potencijalnih, čekamo, naravno da razmišljamo. Konačna odluka će biti doneta nakon raspisivanja izbora. Opcije su u jednom trenutku bile sa Pokretom slobode i građana. Oni su doneli odluku da ne učestvuju na izborima, na predstojećim izborima. Vidjet ćemo u načelu, otvorili smo za saradnju, ali ništa konkretno sada ne mogu da vam kažem, jer se još nije sazrela situacija za tako nešto. Dobro, gospodine Ševiću, da li vi imate potencijalne partnere na lokalu? Pa ja mogu da vam ponudim evo jednu ekskluzivu sad, da mi kao grupa građana ćemo ući na izbore sa još par grupa i udruženja. Znači, Niš, grad koji volim, će sa koalicijom za Niš i Niš moj grad izaći na izbore, to je sigurno, a otvoreni smo za saradnju i sa ostalim grupama, udruženjima i članovima stranaka koje se opredele za izlazak na izbore. Ono što želim da se vratim samo na izlaganje gospodina Stojadinovića je sledeće. Spomenuo je sporazum sa narodom. Ja želim još jednom da napomenem, oni zastupaju jednu stranu u tom sporazumu, zastupaju Savez za Srbiju. Ja sam potpisnik tog sporazuma sa strane naroda. Kada je bilo reči o sporazumu sa narodom, bilo je reči o borbi, otporu, građanskoj neposlušnosti i svim onim sredstvima koje će oslabiti Aleksandra Vučića. Nije bilo reči o bojkotu, nije bilo reči o tome da ćemo ući u jedan mrtvi period, od kad je proglašena prva stranka koja je proglasila bojkot je baš stranka gospodina Stojadinovića i to je avgusta meseca ako se ne varam. Od tada vrlo brzo su im se priključile još neke stranke. Međutim, sama ideja bojkota je nedefinisana. Niti imaju odgovor na to kakav je to bojkot, da li bojkot treba biti aktivan, da li treba biti pasivan. Narod taj s kojim su oni potpisali sporazum nikoga ne sluša. Imali su tribinu, Savez za Srbiju je imao tribinu u Nišu, održao je tribinu. Ja sam kao građanin došao na tu tribinu. Ovo isto pitanje koje sad sam potegao i koje sad postavljam, sam postavio i na tribini. Odgovor nisam dobio ni tad i prošlo je par meseci od tad, taj odgovor ne postoji. Znači, koja je strategija bojkota, da li trebamo da, isto smatram, da pogotovo u Nišu SNS je rasparčan, da njihova organizacija je i takako dolazi do oslabljanja njihove organizacije i bojkotovanjem ovih izbora gubimo šansu da bar deo grada dobijemo, odnosno da uznemo vlast u nekim opštinama. Takođe smatram da ako bojkotujemo izbore, dajemo im vreme da se oni preraspodele, ponovo zauzmu određene pozicije da podvučemo još jednom, izlazite na izbore sa Banetom Jovanovićem, Slavišom Dinićem, ovako, Niš moj grad, koalicija za Niš. Niš moj grad nema pretenzije da svoje članove, mi smo građani, isključivo nas interesuje status građana. Mi smo za saradnju sa svima koji misle dobro gradu. Ulazimo u izbore sa koalicijom za Niš i konkretno ovde na Pantaleju će nosilac liste da nam bude Slaviša Dinić. On je
u politici već dosta dugo i za njegovo ime ne može da se poveže ni jedna afera, ne može da se kaže ništa loše. Dosta je učinio konkretno za ovu opštinu. Smatramo da, da će on biti pravi čovek da nastavi to što je stao da radi pre dolaska na vlast SNS-a. Pogotovo zato što u ovoj opštini imamo na čelu jednog čoveka koji je osuđeni lopov, to javno kažem, postoji presuda, znate i sami da i vi ste pisali o tome, čovek je u više navrata krao struju, zatim imamo čoveka koji radi strašne zloupotrebe što se tiče i službenih vozila i osnovnih resursa opštine, koji daje izjave da mišljenje građana u njegove opštine i građana Niša nije bitno i da on nema nikakvu odgovornost prema njima, niti oni treba da se pitaju za da, našu jasno, opštinu. Da, jasno. Šta si povezalo sa Banetom Jovanovićem? Sa Banetom Jovanovićem konkretno mene ništa ne povezuje. Čak s druge strane ja i ne razmišljam na isti način kao Bane Jovanović, ali isto tako smatram da borba protiv trenutne vlasti, da bi bila uspešna, nekad moraš da praviš dogovori sa nekim koji ti ne odgovara u potpunosti. Ono, da se nadovežem, baš što ste me pitali za koaliciju koju mi pravimo, ja iz izlaganja gospodina Stojadinovića također nisam video da on ima podršku Saveza za Srbiju da iznosi stavove. On ovde iznosi stavove samo svoje stranke i vrši propagandu svoje stranke. To je onaj glavni problem gde ne postoji, gde narod nije prepoznao jedinstvo u tom opozicionom bloku. Odnosno, da činjenica je da i tu postoji borba za prevlast ko će biti prvi, ko će zauzeti koju poziciju na listi i ovo. To je ono što nama smeta. Znači, mi jednostavno tih problema nemamo. Opet kažem, nas interesuje samo lokal, nas ne interesuje mišljenje Beograda i da nam neko priča šta ćemo da radimo i kako ćemo da radimo u našoj kući. Mislim, to je... Dobro, gospodine Stojadinoviću, nekoliko pitanja ovde. Da, nekoliko pitanja. Da li iznosite svoje stranke ili celog Saveza za Srbiju? Stekao se jedan utisak da je tu Narodna stranka najglasnija za bojkot. Hvala. Danas smo imali jednu vez da je gospodin Jeremić rekao da čak i ako Zelenović izađe u Šapcu da on radi za Vučića ili tako nešto. Imamo najavu izlaska evo jedne koalicije gde su profilisani politički igrači i razne priče da u Nišu SNS ne stoji baš najbolje. Trudit ću se da budem što je moguće kraći. Pre svega, stavovi Narodne stranke su identični kao i stavovi Saveza za Srbiju. Prema tome, iznoseći stavove Narodne stranke... Ja sam pitao konkretno za ovu emisiju. Da li imate podršku Saveza za Srbiju? Koji nisu programskog karaktera, jesu stavovi Saveza za Srbiju konkretno vezano za bojkot. To je prva stvar. Druga stvar, postoje velika razlika između toga da li neko radi za Vučića ili radi u korist Vučića iz razloga što im se uklapaju interesi. Ja iskreno možda mislim... Možda ima samo različito mišljenje. Ali još važnija stvar koju sam htio da kažem jeste to da vezano i za tu koaliciju, vezano za neke druge stvari, jeste to da su građani u velikoj meri izgubili poverenje u političare. I oni za tako nešto imaju dosta razloga zato što su političari više... navrata dokazali da brinu pre svega o svojim interesima, a ne o interesima građana. I mislim da je bojkot prilika za sve političare da dokažu da pre svega razmišljaju o građanima, a ne o tome kako će da se domognu skupštinskih mandata, paušala i slične stvari. Samo jedna digresija. Cinici bi vam rekli na ovo da Narodna stranka i Stranka slobode i pravde imaju najviše novca, pa ih ne interesuje finansiranje iz budžeta. Verujte mi da
to nije tačno i da se dosta mučimo da ispunimo tu finansijsku konstrukciju vezanu za grad Niš. Verujte mi da bismo bili veoma srećni da izađemo na izbore, ali kada kažem na izbore, mislim na prave izbore, jer ove izbore koje će biti održane 26. aprila smatramo lažnim izborima, odnosno izborima koji će biti davanje, odnosno nedavanje legitimiteta Aleksandru Vučiću. Dakle, mi želimo da izađemo, smatramo da bismo sa, mislim da bi to realno vreme bilo neko 6 do 9 meseci, relativno otvorenih medija, da bi slika bila potpuno drugačija i da bi stranke koje imaju program, koje imaju šta da ponude građanima, zaista dobile veliki rejting. Jer kao što sam i malo pre rekao, evo, koliko ljudi u Nišu zna da Narodna stranka ima veoma specifičan program koji rešava gomilu problema koje građani Niša imaju. Mi danas imamo, ja se izvinjavam samo još ovo, relativno veliki broj odbornika u Skupštini grada Niša. Šta oni rade? Sada su u bojkotu. Da li je ideja da uđemo u gradsku skupštinu i da ponovo bojkotujemo? A zašto je uopšte počeo taj bojkot? Pa zbog činjenice da ti odbornici u Skupštini grada nisu mogli čak ni da dodaju jednu temu u dnevni red. Dakle, oni ne mogu da promene ništa i ni na koji način ne mogu da utiču na živote građana Niša. I zbog toga ulazimo u bojkot da bismo posle promene izbornih uslova mogli da zaista promenimo vlast i promenimo živote građana Niša. Dobro, ali ko vam garantuje da će se promeniti izborni uslovi? Zdrav razum. Zdrav razum. Mislimo da vreme koje je prošlo pokazuje da se Vučić grčevito bori da stvori percepciju legitimiteta. Dakle, spuštanje cenzusa na 3%, pravljanje određenih političkih stranaka, kako bi rekao Sergej Trifunović, ubeđivanje njega da izađe na izbore. Šta ćemo da radimo, recimo, ako nijedna stranka, sem naprednjaka socijalista, ne pređe cenzus? Mislim da ona, taj parlament, svakako nije legitiman. Ako pređu njih pet? Pa mogle bi da pređu samo uz veoma specifična dešavanja na izbornim mestima. Mogu da pređu dve koje sam pomenuo, možda neka treća koja se stvori u međuvremenu, ali ponovo govorimo o stvaranju lažnih političkih opcija da bi pravu opoziciju zamenili sa lažnom. Dakle, pravu opoziciju zamenili sa opozicijom koja će biti konstruktivna. Da li ste vi nekada čuli Aleksandra Šapića da kritikuje vlast Aleksandra Vučića ili ima stav o bilo čemu konkretno vezano za Srbiju? Da, nismo, ali Nova stranka je jako kritična prema režimu Vučića. Ne možemo reći da su oni lažna opozicija. Nikada nisam rekao. Samo smatram da je njihov stav da izađu na izbore u interesu Aleksandra Vučića. Inače, nikada nisam rekao da su lažna. Jednostavno da je njihov stav takav kakav jeste, ide u korist Aleksandru Vučiću, jer pravi percepciju relevantnih, legitimnih izbora, a oni to objektivno nisu. Dobro, gospodine Jovanoviću, jel radite u korist Aleksandra Vučića? Ja bih se samo na trenutku svrnuo na to što je Dragan rekao. Zapravo, razlika između ideje bojkota i onoga za što se ja ovdje u ovom razgovoru sa vama zalažem je što oni u tome što je njihov predlog bojkota, a ono za što se mi zalažemo su zapravo prava i obaveza građana. Dakle, mi ne taktiziramo. Mi smo, što se tiče strategije, vrlo jasni. Vrlo jasni. Dakle, izbori su, biračka mjesta su ta koja ne bi trebalo nikome da se dozvole da oni manipulišu sa glasovima građana. Dakle, građani su ti koji moraju da iskoriste svoje prave obaveze. Ja ću vam reći... Dobro, oni će vam također reći da se izbori dobijaju pre samog glasanja. Samo mi dozvolite da završim. Dakle, poziv političara, najveća civilizacijska tekovina su zapravo ljudska prava, politička, građanska, kako god da su. Obaveza političara je da ta prava štiti ispred građana kao njihovi predstavnici. Biračko pravo je, ja bih ga svrstao u vrhovno pravo. Dakle, pravo na izbor. Mi moramo da se zalažemo da ne dozvolimo Aleksandru Vučiću da tog dana
on bude gospodar tih biračkih mesta. Dakle, to je obaveza ne samo nas političara, opozicije. Dobro, vama je jasno da je pravo na bojkot takođe pravo bojkota... Legitimno. Ono jeste legitimno, ja bih čak dodao i zaista dostojanstveno. Mislim, ja nemam lično ništa protiv tog izbora bojkota kao jedne od ideja. Ali mi opet ću reći, zaboravljamo sam profil Aleksandra Vučića. Dakle, kao da smo neki turisti iz Švajcarske koji su počeli da se bave politikom ovde i njima je prirodno, dakle, tako su i vaspitavani da oni bojkotom mogu da reše nešto u svojim uređenim zemljama. Ali čak ni u svim evropskim zemljama nije tako. Evo, pogledajte Francusku, recimo. Na zadnjim predsjedničkim izborima izašli oko 80% glasača u jednoj Francuskoj. Pa su zapalili pola Pariza, naravno da ne pozivam na to, ali ljudi se bore. Mislim, ljudi se bore. Dobro, iskustvo, vi ste pomenuli 96. i 2000. Da li neku paralelu možete sa tim da povučete? Vama je to inspiracija, ali drugačije su okolnosti. Situacija je drugačija, naravno, mnogo je loša situacija bila u vreme Slobodana Miloševića. Da samo podsjetim na onu inflaciju 90. godina, pa sve ono zlo što nam se dešavalo, a koje je zapravo stvarao taj režim pod rukovodstvom Slobodana Miloševića, ali je matrica pobede ista. Dakle, u istoj smo Srbiji, jeli, slični su ljudi po načinu vladanja. Samo treba primeniti ono što smo radili sa Slobodanom Miloševićem. Ja ne vidim drugi razlog da može na neki drugi način da se sruši ovaj režim. Dobro, gospodine Ševiću, ako stavimo građanina u sam centar ovih dešavanja, s jedne strane možemo imati bojkot koji postaje javno glasanje, ko ne izađe na izbore. U mnogim javnim preduzećima kažu da teraju ljude da samo izađu na izbore. Kako zaštititi sve te ljude, kako zaštititi obične građane koji trpe pritisak? I drugo pitanje je zašto se deluje da se opozicija ne obraća glasačima SNS-a, da njih otpisuje? Prvo, ne znam zašto ste stekli takav utisak da se mi ne obraćamo glasačima SNS-a. Ja sam izložio plan i ono što mi želimo da uradimo za naš grad. Naravno da se mi obraćamo i glasačima SNS-a, čak i pojedinim članovima SNS-a koji nisu zaglibili u kriminal i mahinacije i korupciju dok vrše sad vlast. Ono što hoću da kažem, što je za bojkot vrlo, vrlo bitno, bojkot je koncipiran kao borba za Beograd. Spomenuli ste finansiranje stranaka i spomenuli ste stranku SSP i Narodnu stranku. To jeste tačno da su to jedine stranke koje imaju neki izvor finansiranja, međutim, ja i na početku ove debate smo rekli da sam ja bio jedno vreme član stranke. Ja ću odmah da vam kažem, konkretno SSP, što se tiče SSP-a, njih ne interesuju više. Niti ih smatram čak i da ostale poglavnike u drugim strankama u Savezu za Srbiju ne interesuje ništa. Ne interesuje ih lokal. Njima je bitan Beograd. Bitno je kako će da mobilišu glasače u Beogradu da bi mogli da stvore osnovu za neke naredne izbore. Oni su procenili da jednostavno nije trenutak da tako nešto urade i da izađu na izbore i onda su proglasili bojkot. To je moje lično mišljenje i mišljenje nekih ljudi s kojima sam razgovarao. Sljedeća vrlo bitna stvar je da što se tiče kažem, bojkot je proglašen avgusta meseca. Da li ste vi videli jednog opozicionara iz Saveza za Srbiju da je se pojavio negde gde su građani stali protiv vlasti u nekoj opštini?
Imali smo proteste protiv kontejnera ovde, u postavljanju kontejnera na dečijem igralištu u opštini Pantalej. Imali smo zagađenje vazduha i ovo. Samo su se deklarativno izjašnjavali i pričali o tome kako treba uraditi nešto po tom pitanju, ali nisu stali ispred komunalne policije, nisu stali ispred inspektora, tražili da se nešto konkretno uradi po tom pitanju. Građani jednostavno ne osećaju podršku tih stranaka. I pogrešno je što stranke traže podršku građana. Trebaju stranke da daju podršku građanima, jer građani će da iznesu promene, neće stranke da iznesu promene. Eto, to je ono što želim da kažem. Dobro, gospodine Stojadinoviću... Da odgovorim, dosta se toga se zakupilo. Četvrta stavka programa koji sam vam dao jeste vezana konkretno za komunalnu miliciju. I to je ova inicijativa koja je pokrenula Narodna stranka. Dakle, mi idemo na ukidanje komunalne milicije i kada dođemo na vlast... Da, gospodin Šević kaže da neki elitistički pristup politici da vas nema na barikadama, po znacima navoda. Ja sam lično bio u Pirotu na onim protestima vezanim za mini hidroelektrane. Ja vas u Nišu primere nisam radi. Ovo. Drugo, ja opet moram da ponovim. Vi to možda imate u programu, ali to ne sprovodite na terenu. I to je suština programa. Problema. Ja sam krenuo da odgovaram. Izvolite. Dakle, program o kome pričamo smo promovisali, primjera radi, zadnji put na Tvrđavskoj pijaci. I građani su sa nekih, pa ja mislim čak i 100%, mada je teško reći 100%, možda 95% građana sa kojima smo razgovarali, su podržali ideju, inicijativu Narodne stranke o gašenju komunalne milicije. Prosto ne znam šta možete da očekujete. Zatim, pričate o tome da smo mi fokusirani na Beograd. Ne znam odakle takva ideja. Moja najveća želja jeste da oslobodimo ovaj grad. Ali ovaj grad se neće osloboditi i neće mu biti dovoljno ako se oslobodi samo grad, ako cela Srbija bude zarobljena. Dakle, mi imamo ljude, spremni smo da izađemo na izbore, ali na izbore, a ne na ovaj cirkus koji nam spremaju 26. Što se tiče finansiranja, mnogo je lepo pričati o tome kako su neke stranke u bojkotu zato što imaju rešeno finansiranje. Dakle, bio je neki komentar za nas i za SSP. Dakle, naše prostorije i sve aktivnosti plaćaju članovi stranke dobrovoljnim prilozima. Ne bih baš rekao u klasičnom smislu članarinama, nego dobrovoljnim prilozima. Ja nešto samo hoću da kažem. I kod Saveza za Srbiju i kod vlasti je zastupljen populizam. Vi narodu, vi se zalažete za ukidanje komunalne policije. Milicije zapravo. Da, neko se zalaže za ukidanje izvršitelja. Ne treba se truditi da se to ukine. Treba se te institucije, te službe se treba dovesti u zakonske okvire. To su tekovine jednog modernog društva. Vi svuda u svetu imate tu vrstu institucija i komunalne i izvršitelje. Problem u našem društvu, u našem gradu, u našoj državi je taj što te institucije ne rade posao po zakonu i ne rade onako kako treba da rade. Znači, nemojmo da zavaravamo narod da je dobro da ukidamo nešto. Ne, nego trebamo to što je tekovina modernog društva da uvedemo u legalne zakonske tokove i da to vrši funkciju za koje je osnovano. Ne da bude Vučićeva privatna vojska i vojska SNS-a i baza za glasove, za zapošljavanje, već treba da radi ono za što je formirana, da se bavi komunalnim problemima u gradu i da vrši funkciju za koju je napravljena. Eto, to je ono suština problema. Sam termin milicija je apsolutno neprihvatljiv, zato što ima konotaciju oružanih
militantnih grupa. O problemu naziva, dakle, mi možemo da razgovaramo, ali ne možemo da razgovaramo o ukidanju nečega što drugo, treba da bude u... A drugo, postoje... Kažem, bije i policija i milicija. Policija je nešto, nešto drugo. Ovo što treba ukinuti zato što postoje mnogo važniji problemi tipa zagađenosti vazduha koji ne možemo da rešavamo zato što smo došli do očiglednih dokaza da se radi o finansijskim problemima zbog kojih ne možemo da rešimo, a imamo masivni aparat u kome recimo imamo onog čoveka koji je bio na Aljasci koliko 9 meseci, a isto vreme primao platu. Dakle, ovo što postoji, primjera radi Jagode ne ukinula i taj novac iskoristila na bolji način. Ono što Narodna stranka smatra jeste da taj novac možemo iskoristiti na bolji način. Kao i novac koji trošimo na popločavanje trga Kralja Milana koje je nepotrebno. To smo mi nepotrebno kao grupa građana i znamo tačno i cifru. I drago, nam je što podržavate taj predlog. Ima to dosta drugih stvari. Uopšte finansiranje opština, preglomazni aparati. Dakle, ima puno mesta na kojima mi možemo da uštedimo novac, a komunalna milicija je samo jedno od tih mesta. Tu treba biti, tu treba da se izađe na crtu vlastima, odnosno izglasan je budžet pre izvesnog vremena i taj budžet je jedna otvorena knjiga mahinacija i krađe novca građana. Svako ko je uzeo budžet i pogledao po stavkama izdvojena sredstva i zašto su namenjena, može da vidi da je ogroman deo novca nenamenski će biti potrošen, odnosno da će biti recimo u budžetu odvojeno je 40 miliona za 4 signalne table na ulazu u grad. Nemoguće da jedna tabla košta 10.000 eura. To je običan znak koji svetli. Znači, proverit ćemo to je nešto ovo što treba da se bavi, što treba da se bavimo u našem gradu, odnosno gde ide naš novac. Da, evo gospodin Ivanović zapostavljen trenutno, pa malo pre ste pomenuli da ne volite kada neko nameće mišljenje kao da je ova priča o Vučiću i to. Da li uopšte ima pobede režima bez ujedinjene opozicije? Dobro pitanje je, ja smatram da nema. Moj stav je da bi opozicija trebalo da ide u dve kolone, a da se kampanja radi zajednički. Dakle, zaista je protiv, kako da kažem, društveni blud, ići zajedno sa nekim organizacijama sa kojima... Pa s obzirom da je društvo u pitanju, zato sam izabrao tu reč, na neke duže staze u kontinuitetu sa nekim organizacijama sa kojima nisu srodne, jer recimo Savez za Srbiju traje koliko? Godinu i nešto dana, jel tako? Svaka stranka je po nečemu karakteristična, specifična, ima svoj senzibilitet. Dugo održavanje zajedništva šteti svim strankama u toj grupaciji, jel? Naravno je dobro imati saveze, ali se savezi formiraju onoga trenutka kada se za to ukaže potreba. Ja smatram, ali to je već problem Saveza za Srbiju, da je i sam Savez za Srbiju trebalo formirati predizbore, kao i koalicije drugih stranaka koji nisu u skladu sa nekim strankama u Savezu za Srbiju. Dakle, napraviti jedan proevropski blok, jedan, ne znam, proruski blok i zajedno ući u kampanju protiv Aleksandra Vučića. Mislim da je to nešto što ima smisla. Ukrupnjavanje pozicije sa raznim ideologijama, programima, stavovima, svi se mi negde u programski dodiremo, verovatno. Negde u nekom segmentu kada su u pitanju izbori na ime i prezime direktni i tako dalje, negde se svako od nas dodiruje, međutim suštinska razmimoilaženja su velika, zna se kada se formiraju koalicije, bunimo građane kada smo svi, da kažem, u jednoj grupaciji, javljaju se oni neopredeljeni. Tako da je odgovor na moje pitanje
Da, ali neke prirodne da, postoji, koalicije. Pomenuli ste malo pre da postoji polarizacija velika u društvu. A, da li znate ko je gradonačelnik radikalne ljubavi? Deluje kao neki budistički ili San Francisco. U pitanju je gradonačelnik Istanbula. Gospodin Imamoglu, koji je govorio, odnosno u kampanji išao i grlio ljude po gradu, po Istanbulu. Pa je tako na kraju dobio izbore. Ne znam, gospodine Stojadinović, on prihvatljivo ova... Veoma je zanimljiva i to bi zaista bio naporan posao, nekada privlačan, a nekada nemaš toliko privlačan posao, ali ja bih se vratio na pitanje. Da, mi smo pri kraju emisije, da, možete i sa ujedinjenjem. Ono što je što mene zanima, a interesuje javnost, jeste kako će izgledati sam dan izbora. Danas je izašao jedan plan plan za dan izbora, gde piše da planirate masovne skupove po trgovima po Srbiji. Da li je to tačno? Mi nismo još uvek definisali da li će biti jedan, da li će biti više, jel? Ali svakako će se nešto dešavati na dan izbora. Hajde da malo i publiku zadržimo u neizvesnosti da bi gledala kraj filma, je li tako? Ako kažem kako će se sve završiti, onda možda neće biti toliko zanimljivo. Ali sasvim sigurno da ćemo napraviti neku vrstu performansa i dati do znanja da se radi o lažnim izborima, odnosno o situaciji gde svojim izlaskom legitimizuju vlast Aleksandra Vučića, a delegitimizuju time što će ostati kući. Ključna poruka zapravo naša jeste, ako ste protiv ovog režima, nemojte mu dati legitimitet, izlazak, ne glasa Vučića, izlazak na Vučića i izlazak na izbore jeste davanje legitimiteta Aleksandru Vučiću. Da, možemo da damo jednu, za kraj jednu projekciju, kako mislite da će bojkot proći, odnosno koju izlaznost očekujete na izborima i kada mislite da će biti održani novi vanredni izbori? Što se tiče same izlaznosti, to će zavisiti pre svega u izvesnoj meri od kampanje koju radimo, ali pre svega od jačine represije režima, dakle nasilnog izvođenja građana na birališta. Kada će biti naravno održani izbori, zavisi od toga koliko će stranaka bojkotovati izbore, zavisi od izgleda parlamenta. Primjera radi, ako parlament uđu svega dve političke stranke, mislim da to zaista nije realno, ali bi bio, bilo bi vrlo zanimljivo vidjeti parlament sa svega dve stranke uz nekoliko manjina, ali mislim da bi bilo realno da naredne godine imamo vanredne parlamentarne izbore. Ponovo kažem, to zavisi od samih rezultata bojkota, od toga koliko će stranaka ući u parlament, kakva će biti izlaznost i puno drugih faktora. Ali mislim da bi bilo realno da vanredni parlamentarni i lokalni izbori budu naredne godine. Dobro, gospodine Jovanoviću, isto pitanje. Vi ćete najverovatnije izaći na izbore. Kako prognozirate izborni dan, izlaznost, vaš rezultat i kada će ti vanredni izbori biti održani? Da li mislite da će biti održani sljedeće godine ili je ključni sudar na predsjedničkim izborima 2022? Da. Konačnu odluku ćemo doneti nakon raspisivanja izbora. Sada mi možemo ovdje da pretpostavljamo scenarije, scenario 1, scenario 2 i tako dalje. Što se tiče ovoga što Dragan pretpostavlja, da će se nakon godinu dana, nakon ovih izlaska desiti novi... Bi sramota ove godine da održi vanredne, dakle zbog toga. Da će se održati neki novi parlamentarni izbori. Ponovit ću, mene je strah. Aleksandar Vučić je zaista veliki manipulator, mislim. On ima sjajne savjetnike koji rade za njega, za njegov interes, apsolutno ne rade za interes građana, ali ga savjetuju, jel, onako kako oni smatruju da bi trebalo. Malo je ljudi koji su imuni na tu, da kažem, hipnozu Aleksandra Vučića. Ima nas, možemo, ali je pitanje strategije koje nosi neki građani glasaju za Vučića zato emisije. Što stvarno veruju Vučiću. Tako, imaju, to su građani Republike Srbije, apsolutno imaju sva prava
koja ima i svako drugi. Jedini problem koji imaju ti građani je neobaveštenost i neinformisanost. Dakle, to je suština i oni, ne delimo biračko telo, imate one koji uvijek glasaju za vlast. Šta god da se desi, oni glasaju za vlast jer je tako su, valjda, ne znam, vaspitavani ili pa ne, tako, po automatizmu neko. Pa onda imate ovakve, pa onake. Dakle, ne bi se ja bavio po pitanju prava, da, ali po pitanju opredeljenja sa tim ljudima koji glasaju za Vučića, a u nekim su ruralnim oblastima. Dobro, i to je jedan stereotip da je samo u ruralnim oblastima. Pa možemo tako da kažemo, ali sve relativno, mislim. Informisaniji su ljudi u gradu od trgovišta, recimo, nekog u Pčinjskom okrugu na jugu Srbije. Informacije i pored tehnologije sporije putuju tamo. Jasno. Kakva su vam, znači, predviđanja vašeg rezultata eventualnog? Koliko bi bili zadovoljni sa brojem mesta u parlamentu? Znam da ste rekli da nećete izaći, ali neka prognoza, Moj neki stav o svemu ovome je da ja lično ne podržavam bojkot, ne podržavam Aleksandra Vučića i trudim se da držimo tu kao gradski odbor Nove ili kao nova stranka, da ne skrenemo sa puta razuma, da kažem, nekog normalnog političkog delovanja, jer smatram da je normalno političko delovanje borba, a ne ova opstrukcija od strane Aleksandra Vučića, niti metod koji je izabrao Savez za Srbiju, a to je bojkot. Jasno. Gospodine Ševiću, kakav vi rezultat očekujete i da li postoji ikakva mogućnost da posle izbora budete u koaliciji sa SNS i SPS? Prvo ću da vam odgovorim na drugo pitanje. Ne postoji nikakva mogućnost da budemo sa njima. Naš cilj je da njih posle izvestog vremena, posle ovih izbora i posle onih izbora koje slede. Dobro, vi ste sami u koaliciji. Da vam kažem nešto. Mi smo u koaliciji zato što nam se poklapaju ciljevi i težnja da uradimo nešto za ovaj grad. Onog trenutka kad to ne bude se poklapalo, mi nećemo biti u koaliciji sa tim ljudima. Kako god se oni zvali i kogod oni predstavljali. Tako da... Jasno, kakav rezultat očekujete? Očekujemo dobar rezultat, smatramo da imamo snagu, da imamo potencijal za to. Koji je dobar rezultat? Šta je dobar rezultat? Pa da uznemo bar neku opštinu, konkretno. To je ambiciozan rezultat. Kako za koga? Možda iz ugla nekog je ambiciozan, iz našeg ugla je vrlo realan rezultat. Zatim, zato što znamo kojim snagama i kakvim kadrovima raspolažemo i šta imamo iza sebe. To je ona najveća grupa građana koja je neopredeljena i počela je da se opredeljuje za građansku inicijativu i za grupe građana. Pitali ste kad očekujemo sledeće izbore posle ovih. Ja na to samo mogu da kažem da ovo što se sad dešava u našoj Srbiji je jedan vaš kolega Slobodan Georgijev napisao još oktobra i rekao je da će prvo da dođe do promene u REM-u, što se očigledno dešava, otvorit će se RTS, što se takođe dešava, doći će do lokalnih izbora koji i od toga kako prođu lokalni izbori zavisit će da li će biti parlamentarnih izbora, možda mi pričamo, možda će se naći neki način da se parlamentarni izbori pomere, da jednostavno lokalni izbori budu test pred međunarodnom javnošću, da jednostavno... Da, to je samo, mislim da nije po ustavu, jedino možda... Nije, ali stvari koje Aleksandar Vučić... Nije po interesima Vučićevi, tako da se neće desiti. Da, ali u svakom slučaju vidjet ćemo na ovim izborima ko je koliko jak.
Hvala vam na ovom razgovoru i na ovom gostovanju. Ne znam da li ćete se grliti na kraju. Nema razloga, mi možemo da se pozdravimo, a za grljenje... Bila je ovo debata o bojkotu 60 minuta. Moje ime je Milan Zirojević. Hvala što ste nas gledali.